retko kad se ostvare svi zahtevi odmah, pogotovo kad su plate u pitanju, bolji materijalni položaj, bolji radni uslovi i tako dalje. To je nešto što traje godinama, pa svake godine, što kažu, pomalo, pomalo. Sada će petog, znači, će biti predstavnici sindikata primljeni, biti primljeni kod ministra Đorđevića, pošto i oni imaju veliki uticaj, znači, na finansiranje prosvetnih radnika. Tako da, znači, u toku leta, znate, nemate vi s kim da pregovarate. Iako je ministar prošle godine rekao da u toku leta mu se nisu obraćali. Nije tačno. Vi imate jednu stalnu proceduru kad svakog, recimo, od petog ili desetog u mesecu se pošalje ministru pismo, a on na godišnjem odmoru. Ili mu je podsekretar, sekretar, za to nije tu trenutno i tako dalje. Tako da je to taj period, recimo, od sredine jula do sredine augusta mrtav za pregovore. Jednostavno, nemate s kim. Ali evo, sad će ponovo, znači, gura se već godinama ta priča sa platnim razredima, što bi za nas bilo dobro. I pazite, u svim ovim zemljama kojima mi kao težimo, znači, postoje jasni principi. Kod nas je to od slučaja do slučaja. Kad su štrajkovi u pitanju, znate, sad ste u fazi pregovora. Dajte da vidimo šta ćemo da uradimo. Doduše, znate da su sad i predizborno vreme je, da vidimo šta će biti i tu, jer neka, znate, vlast bude malo i popustljiva u predizbore da bi malo pridobila glasače. To je sve politika, znate, mora da se radi malo taktiziranje neko, ali smo dosledni u svojim zahtevima, znači ne odustajemo od njih i u buduće ćemo i dalje, znači, težiti tome. Znači, veća plata, bolji uslovi rada, poštovanje zakona u prijemu radnika. Vidite, sad, recimo, postoji jedan veliki problem, to je što je nekoliko godina zabranjen prijem radnika u stalni radni odnos i u prosveti i u javnom sektoru. Tako. I sada imamo problem da, pošto se ne prima, nije u stalni radni odnos, ajde, otišao je kolega u penziju, a je direktor će da učini, pa će primi dva čovjeka na njegovo mesto i, eto, da deca ne sede kući, nek imaju po pola radnog vremena. S jedne strane, to, ajde, jeste ovako, je i jedna socijalna kategorija i, eto, malo i humano je. Međutim, javit će se problem ako, recimo, kao što se najavljuje od nove godine, da mogu da se prime sad ti ljudi u radni odnos. Ali je pitanje kakav će biti uslov. Da li će moći, ako imamo četiri radna mesta, recimo za engleski, da prijamo šest profesora engleskog pa da podele normu, ili će morati četiri. Ako bude da moraš četiri, šta onda sa ono dvoje koji su možda i 5-6 godina radili? Ili, recimo, pošto će morati da se raspisuju, da li će biti na konkurs ili ko je najduže radio. Ako bude konkurs, kad je konkurs, direktor, Bože, primi koga hoće. Jer direktor po zakonu prima radnike u radni odnos. I to je njegovo zakonsko pravo i sad mi to ne možemo da osporimo, ali tako. Međutim, da li će tu biti fair play-a pa se primi onaj ko je najduže, ili recimo ako imate četiri, pa taj što je najduže možda i ne radi najbolje, možda onaj drugi ili treći. Tako da će tu biti malo komplikovan situacija, bit će trzavica i morat će i sindikat, odnosno sindikati, mi se već borimo tu, tražimo da se naprave neka pravila i tako dalje, da učestvuju u tom procesu, jer bit će tu lomova, bit će sigurno i nezadovoljnih radnika koji su radili i tako dalje, jer pitanje je da li će moći da budu svi primljeni.